Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, sutra jedna moja komšinica ovde i usput jako dobra prijateljica pravi veridbu svoje ćerke. Pa me zamolila da u to ime napravim jednu onako lepu dekorativnu pogaču koja eto ima neku simboliku na sebi. Sad ja nemam one silne kalupčiće, te srca, te cvetići, te ovo, te ono. I danas ću vam pokazati da može i bez toga da se napravi jedna baš lepa onako pogača, da bude baš. E sad, pošto strašno puno puta ima kako mesimo testo, ja ovaj put nisam pokazivala, nego sam ja to već, evo sad da vidite, znači umesila testo, odstojalo. I evo, napravila sam ovako u sredini malo veću, okolo 12 loptica i to za sad stoji. Ovo parče testa je nešto čvršće nego što inače mesimo testo. I sad ćemo ga razvučemo onoliko tanko koliko testo samo dozvoljava, pa ćemo da idemo dalje. I kao što rekoh, nemamo svi u kući kalupčiće, ali zato svi imamo čaše i makaze. Razvukli smo testo, pobrašnite ga gore da ono bude baš onako brašnjasto, čaša i izvucite krugove. Ja ću izvući 6. Ovako. I šta ćemo da radimo? Uzmite krug, stavite jednu stranu u brašno, ta strana koja je bila u brašnu preklopite je tačno na pola i tako kako stoji na pola samo izvucite srce makazama, što je vrlo prosto i jednostavno. Evo ga. Zar niste dobili srce? Možda malo ovde na dnu da se izvuče taj oblik, znači koliko toliko da se evo kobajagi nešto zaširi i dobili ste srce. I evo ga. Napravit ćemo 6 takvih, pa idemo dalje. Društvo, slagala sam vas, nije 6 nego 4. Šta ćemo radimo dalje? Izvući ćemo novih, ovako imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 kružića i čašom ćemo ih evo ovako da naprosto isečemo da bi dobili list. Vidite? I na taj način ćemo dobiti listove koje ćemo da upakujemo baš kao prave listove. Sad ćete da vidite. Evo ga. Sad samo s kontra strane ponovite to isto i dobijate još jedan list. Evo ga. Kad napravimo listove, vidite da to ništa nije teško. Ops. Kad smo napravili listove, uzet ćemo tupu stranu noža potpuno naravno suvu. Sad ja ne znam koliko možete da vidite. Samo trenutak pokušat ću da primaknem snimak. Više ne može, ali evo. Znači, tupom stranom noža po sredini ostavite režanj i onda sa strane udarite ovako recke da ovo izgleda kao pravi list. Evo vidite. Sad ja ne znam koliko to može da se vidi, ja ću pokušati da primaknem kameri. Nadam se da se vidi.
Evo pogledajte. I sad ćemo uradimo to i sa ostatkom. Kad smo sredili naše listiće, idemo dalje. Opet, evo ga, razvukli smo testo, što može tanje. Opet vadimo krugove. Činjenično stanje je da je, što se tiče cveća i cvetića uopšteno, konkretno najlakše napraviti ružu. To je najlakše. I, ne znam kako se zove taj cvet, mislim da se zove iris, njega je isto jako lako napraviti. I sad ćemo napraviti 4 ruže i vidjet ćemo onda koliko će nam trebati irisa. Opšte je poznato, svi znamo kako se ruže prave. Znači stavljamo jednu lisku, jedan kružić, pa ćemo za njega zalepimo drugi. Evo ovako. To sve vodom lepi, nema tu nikakve velike nauke. Evo ga. I ajde recimo da ćemo stavimo 5 kružića, da ruža bude bogata. Evo ga. Pa ćemo to malo ovako utapkamo po sredini da se zalepi. Evo ga. I naprosto u jednu rolnicu. I dobit ćemo samim tim 2 ruže. Znači upakujemo u rolnu i kad dobijemo rolnu, onda rolnicu ovako na pola. Uzmete ovaj donji deo, evo ga ovdje gdje je kraj, pa malo povucite unutra i slobodno uzmite to ovako, stisnite da se to nigde ne raspadne. Evo ga. A gornji deo malo rukama ovako da se ove latice lepo vide. I to ćemo ponovimo još jednom, znači treba nam 4 ruže. A što se tiče ovog drugog cvetića, ne znam kako se on zove, ali mnogo je lep. Znači stavljamo ovako pobrašnjeno jedno na drugo, jedan na drugi ovaj kružić, pa ćemo stavimo 4 komada. Ovako. I sad ćemo ovo da podelimo na četvrtine. Ovako. I da ćete da vidite, isto vrlo lako i jednostavno. Uzmite parčence testa, napravite ovako jednu valjušak i uzmemo ovako, poredamo ove četvrtine, ako jednu na drugu isto možemo da lepimo, da bi se ono, da bi ono stajalo. Ajde. Postavimo jednu 4-5 ovih četvrtina. Tako. Boga mi može još. Vodom ih lepite. Kad završite i nećete više, uzmite ovaj valjušak koji ste napravili, stavite na sam početak ovako i opet u rolnicu. Sve to lepo motamo u rolnicu ovako. Kad stignemo do kraja, opet na pola. Opet stisnemo dole, a gore ste dobili prelep cvetić. Evo ga. Evo ga. I sad ćemo napravimo i ostatak. Idemo dalje, društvo. Od jednog ovako dugačkog komada ćemo napravimo kao, pa ajde da to nazovemo borduru. Ja ću, pošto nemam kalupa kao što rekoh,
i nije uvek neophodan. Ja imam ovaj mali sekač za sečenje testa, ali je nazubljen pa ostavlja kao neki rad. I borduru ćemo uzmemo pa ćemo ovako. Evo ga. Ništa teško i ništa komplikovano. Čisto da ono nije skroz ravno, pa idemo dalje. Evo ga društvo, pošto smo sve to završili, ja sam uzela ovdje, napravila još 2 valjuška, 2 trakice iste veličine, jednu ću ovako da upakujem u krug. Ovako. Da se to zalepi lepo. Da se potrudimo da ostane u pravilnom krugu, a ovu drugu ćemo provući. Neće da se zalepi. Evo ga, sad hoće. I kad napravimo taj jedan krug, kroz njega ćemo provući ovaj drugi, odnosno ovu drugu trakicu. I od nje ćemo isto napravimo jedan kružić ovako. Pa će to izgledati kao 2 spojene burme. Evo ga. Pošto je pogača za zaruke, evo ga. Zapravo dobijete jednu osmicu, nije to bog zna šta. I sad sve na kraju što je preostalo, sa strane imate jedno jaje, ulupano sa malo ulja. I sad sve što je preostalo je da poslažemo ove naše ukrase na ovu našu pogačicu. A sad ja ne znam koliko se može vidi. Evo trenutak ja to proverim. Sad se vidi. Klasika sad. Kako ćete vi to rasporedite, imate sve, pa sad kako god raspodelite. Uzmemo prvo sve premažemo. Ovako. I ja ću na vrh da dodam. Zapravo neću prvo da radim vrh, nego ću ovako da namažem okolo. Pa ću da stavim ovu moju borduricu. Ovako. Ko pijanu kapanu. Kao da sam je merila. A nisam, vidjeli ste. To malo da upakujemo lepše, da spustimo ovaj deo dole, tako. E sad, možemo na svaku od ovih loptica da stavimo po jedan list. Premažemo lopticu, pa sad da imamo ove bordure, dignemo borduru, da list lepo padne. Evo. Vidite sami da je to vrlo jednostavno. Samo treba malo mašte. Ništa drugo. Evo ga. I sad, da vas ne davim, poslagat ću listiće okolo, pa idemo dalje. I evo, društvo, listiće smo stavili, ja sam burnice stavila gore. Sad ćemo uzmemo ovako, opet premažemo. Ovako. Pa ćemo poredamo recimo ova srca. Evo ih. I imamo ruže, pa ćemo u svaku od ovih 4 ostatka što imamo prostora, kašikom, makazama, nožem, bilo čim, ja ću da uzmem makaze, ako napravimo rupu, pozamašnu rupu, da možemo da uglavimo našu ružu, koju ćete ovako dole da uhvatite, vidite, napravite ovaj kao pipak i malo je premažite i ubacite u tu rupicu. I tako ćemo ponoviti postupak nastavno. I evo je društvo, kad smo postavljali ruže, sve što je preostalo, one nepremazane delove da premažemo
jajetom, evo ovako, da se ono lepo sjajilo onako, i sačekaj, u stvari ona je već dovoljno stala dok smo radili dekoraciju na njoj, tako da može odmah u rernu. Ne morate čekate. U principu je sasvim dovoljno. 20 minuta do pola sata. Zavisi od rerne do rerne. Zaista je neverovatno dekorativna, vidjet ćete i sami kad bude gotova. A vidjeli ste i sami, bez nekih velikih alatki, bez mnogo nekog preterano velikog truda, dobijamo mnogo lepu i dekorativnu pogačicu. Ja se nadam da će se i Jani i njenom Marku dopadne. Naime, to je ćerka te moje prijateljice i njen verenik. Pa, u krajnjoj liniji uvijek ima ono kurtoazno, lepa je. Što da ne. Evo ga. Kažem, sad ćemo je stavimo u rernu. 20 minuta do pola sata, sasvim dovoljno. Pa ćemo vidimo kako izgleda kad je gotova. I evo je društvo, nakon nekih pola sata u rerni, naša pogača je gotova. Ja ću samo pokušati ovako sa sve papirom da je dignem, pošto to sve ključalo je ovo. Ja pogledajte. Stvarno izgleda prelepo. Opa! Ona mora da stoji, isto kao i svako drugo testo koje je izvađeno iz rerne. Treba da malo stane, pa ću ja da nju lepo upakujem i odnesem mojoj komšinici. I ponavljam još jednom, nadam se da će se njenoj ćerki i njenom budućem zetu dopasti. Društvo, vidjeli ste, sa vrlo malo truda, uz ništa alata, možete napraviti prelepu dekorativnu pogaču koja može posluži za bilo koju priliku. Ukoliko vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim nov video. A ukoliko neko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi ili putem maila koji se nalazi u opisu videa, putem poruke na moju Facebook stranu mycation/moja kuhinja, na moj profil na Facebooku Danijela Depešikan, linkovi se nalaze u opisu videa, a ukoliko ne možete iz bilo kog razloga na ta 3 načina, odnedavno imao i broj telefona, službeni, pa izvolite, za sve nedoumice, ja sam tu. Prijetno vam bilo!